sećam se reprezentaciji, vrlo je zanimljivo. Darko Kovačević se stalno žalio, jer sam ja kad negdje dobro sarađivao sa Savom Miloševićem. Nekako mi Sava kao, ajde kažemo, kao igrač, što mi kažemo u futbolski, legao onako i imali smo tu dobru saradnju. Vaše govorio onaj kombinaciju Češko, je li tako? Da, osjećali smo se, da kažem... Koji nas je odveo praktično na svjetsko prvenstvo. To je jedan, eto, jedan od tih akcija, stvarno ostalo ljudima u sećanju, taj gol u Češko za 1-2, kada sam ja prošao po levoj strani, spojio Sava na drugoj, kada je on, da kažem, ušao u taj prostor. A to je to što, kada imate taj neki, da kažem, tu neku dobru saradnju, sećam se ja sa Darkom, kažem, daj, kad ćeš meni jedan gol da namestiš? Ja kažem, Darko, ne znam, ja ti na prvu...